U prethodnih 48 sati na teritoriji Republike Srbije evidentirano je 200 požara. Najteža situacija je dalje na jugoistoku Srbije. Najviše problema sa vatrom imaju stanovnici u selu Basara kod Pirota. U odnosu na prethodne dane situacija je nešto bolja u selima oko Dimitrovgrada, ali svi su i dalje u pripravnosti zbog jakog vetra koji bi mogao da razbukti plamen. Kakva je situacija ovog jutra? Koliko vatrogasnih ekipa se nalazi na terenu? Kolike količine vode se sipaju po plamenu? Koliko ove velike vrućine i vetar otežavaju gašenje požara? Sve ovo pitamo Miloša Čolića, zamenika gradonačelnika Pirota. On je s nama na video pozivu. Dobar vam dan, dobro vam jutro, ako je kod vas dobro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa mora da bude dobro. Pa kako sada danas izgleda? Pošto čim je proglašena vanredna situacija u Pirotu, kako da kažem, nije dobro. Pa vidite ovako, prvo mi smo prekjuče proglasili vanrednu situaciju u Pirotu na delu teritorije. Dakle, ne za ceo Pirot, već na deo teritorije koji je ugrožen požarima. A to su znači sela... Kad kažem ugroženi i potencijalno ugroženi. To su sela Krupac, Basara, Slavinja, potencijalno su bili Rsovci, ali želim da vam kažem da smo ograničili teritoriju na kojoj je vanredna situacija. Sa druge strane, da počnem da odgovaram na vaša pitanja, svakog dana su bili preko 200 ljudi angažovani kroz razne organizacije, pre svega Sektor za vanredne situacije i Srbije šume, ali tu su bile i dobrovoljno vatrogasno društvo i naravno svi oni koji su u sektoru civilne zaštite pozvani. Što se nas tiče, da li se čujemo? Čujemo se. Da, da. Što se nas tiče, selo Basara je odbranjeno zato što smo koliko prekjuče, odmah nakon objavljivanja vanrednog stanja, dogovorili sa privrednim subjektima i sa javnim preduzećima da koriste mehanizaciju kako bi napravili po jedan ili dva zaštitna pojasa oko sela. Juče, odnosno preksinoć, je najteže bilo oko sela Krupac. Selo Krupac je najveće selo kod nas, dakle, požar se sa planine spustio na kotlinski deo i tu su meštani bili pripravni, mi smo sa njima razgovarali. Imamo odličan... Čujemo se. Sada se čujemo. Imamo odličnu vezu sa mesnim zajednicama, meštani su pripravni, čak su i pomagali sektoru za vanredne situacije na način što su im dopremali vodu. Sinoć je situacija bila ista, požar nema veći, nije većeg obima, ali jednostavno i dalje se borimo sa vatrenom stihijom i nećemo da kažemo da vatre nema i da je sve pod kontrolom, kada jednostavno nije. Dok ne bude i poslednja iskra ugašena, mi ćemo reći da je tad sve pod kontrolom i da ukinemo vatrenu situaciju. Za one koji ne znaju taj kraj, samo nam objasnite, vatra gori suštinski levo od puta Pirot-Dimitrovgrad, je li tako? Gore u planinu. Da, idete za Dimitrovgrad levo. Levo. Kad idete u pravcu Dimitrovgrada levo, da. To je jedan greben koji ide od sela Basara pa skoro do sela Slavinja, mogu tako reći. To je poprilično velika površina i jednostavno potrebno je da imamo što više timova na terenu i da naravno građani, odnosno meštani sela i naseljenih mesta budu u pripravnosti. Nema opasnosti po lica i stvari, nema opasnosti po stoku, ali jednostavno moramo da budemo pripravni. A kolika je površina zahvaćena požarom gore u planini? Pa skoro 200 hektara, što bi bilo možda i čak i 20 kvadratnih kilometara. Dobro, a kažite mi, da li imate pomoć iz Niša ili, ne znam, Knjaževca ili iz okoline? Kako da ne, Srbija šume ima svoj način komunikacije i reagovanja. Video sam i ljude iz Zaječara, Sokobanje i svih krajeva
zemlje pomažu. Što se tiče sektora za vanredne situacije, mislim da i oni imaju svoju mrežu, tako da tu je puno ljudi iz ostatka Srbije i naravno imamo dva helikoptera koji uzimaju vodu iz kompenzacijenog bazena i sipaju vodu na užarena područja. E, upravo sam to hteo da vas pitam, odakle se uzima voda? Voda se uzima sa, znači napunili smo kompenzacijni bazen pored grada, tako da je helikopteru mnogo bliže i mnogo veći serijal ispusta vode može da ima u jedinici vremena. Tako da je i to nekako operacionalizovano i racionalizovano i funkcioniše kako treba. A kažete mi, da li se u Pirotu osjeća miris dima i da li se osjećaju posledice požara, toliko veliko požara u blizini? U nekim trenucima se u određenim naseljima osjećao miris dima, međutim nije ta koncentracija toliko velika da bi mogli da kažemo da ugrožava zdravlje ljudi. Jednostavno, moramo da razumemo, mi se ovde borimo sa požarom pre svega, a kasnije sa zagađenjem vazduha. Da, razumem. A kažete mi, posjetio vas je juče i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, koliko sam video. Da, ministar Dačić je bio, po mojim informacijama, on je bio u selu Basara. Ja veoma poštujem to, on je posjetio svoje ljude, ljudi svog ministarstva na terenu, što njegovo prisustvo znači da on lično, ali i država brine o nama. Država je to i pokazala na način što su organi Republike Srbije reagovali promptno. Kažem, ono što je u našoj nadležnosti jedinice lokalne samouprave takođe učinila sve što može i čekamo jednostavno da profesionalci urade sve što mogu kako bi ova stihija bila, kako bismo došli do kraja svega ovoga. A kažite mi, ima li nekakvih informacija o uzrocima ovih požara? Udario je grom na najnepristupačnijem delu u tom potezu i grom je zapalio nisko rastegli travu koja je posle krenula da se širi. Ako udario grom, znači imali ste kišu? Ne nužno. Ne nužno. Bilo je kiše, naravno, ali to je bilo još pre 6 dana od danas. Dobro, kažite mi, u nekim vestima sam čuo da se vatra približila jednom selu, ne mogu da setim trenutno imena, ali znam da tu ima u blizini jedan stari i lep manastir. A, to je na teritoriji Dimitrovgrada. To je na teritoriji Dimitrovgrada i oni su se koncentrisali tamo na tom potezu. O tome više mogu da vam kažu ljudi iz lokalne samouprave u Dimitrovgradu, ali koliko ja znam, odbranili su taj manastir. Dobro, mi vam želimo da se sve to lepo završi, pa da se ide na ono što sledi sada, a to je, što vi kažete, zarezoj. Odnosno, ne, to je kad se u januaru podkresuje loze. U februaru, 14. februara, jeste, na Svetog Tripe. Sad je mala gospodina, slava grada Pirota. Važi, hvala vam, Milane, sve najbolje. Lijepo.